kasni ko prvi snijeg kad ne treba. Njena ljubav privlačila i tekako pažnju javnosti u toku realitija, ali i nakon završetka. U iskrenom razgovoru sa Rijaldom Karahasanović govorili smo o svim aktualnim dešavanjima, ali smo ju pitali da li bi nešto drugačije uradila, nekome možda odgovorila, a da nije, jer bilo je pokušaj sabotaže, pre svega njene vese. Pa žao mi što prema nekim ljudima još gora nisam bila, iskreno da ti kažem, pogotovo kad sam izašla i kad sam vidjela neke stvari koje tu ne možeš da vidiš. Znači, ne možeš, pogotovo postoji taj dio publike koji to prati, znaš, kao kažu, jao, kako nisi znala ovo, ne kažem, ljudi, to što vi imate streamove i možete da pratite svaki čošak u svakom momentu, to je potpuno nešto drugo. Ja ne mogu da budem u svakom čošku kuće u jednom trenutku, to je nemoguće. Tako da žao mi je što neke ljude bukvalno nisam sklonila od sebe, što sam bila, što se kaže, blagonaklona, ako mogu tako da kažem, prema njima. Ali definitivno da bi... Znaš kako, smatram da se sve desilo sa razlogom i sada kažem, jao, što mi je ovo trebalo, zašto sam ovo uradila, ne razbijam glavu o tome, tako je trebalo da bude, vjerovatno i posle ti nekih mojih postupaka ili situacija, možda ne bi slijed dešavanja bio takav kakav jeste. Ja sam zadovoljna stvarno kakav je slijed dešavanja bio. E, s druge strane, kažem ti, samo bi možda bila gora prema nekim ljudima, nekim ljudima ne bi uopšte dala da mi priđu, jer nisu to zaslužili, ali o tom potom, sad ono šta bi bilo kad bi bilo vrijeme se vratiti, ne može. A da li je te ljude srela nakon završetka realitija i da li je zlopamtila? Ne, hvala Bogu, ja takve ljude nemam u okruženju, niti izlazimo na ista mjesta, to je za njih već naučna fantastika. Tako da nisam ni imala priliku, niti ono, daš kako, nisam imala priliku, hvala Bogu, a nemam ni želju. E, s druge strane, šta je bilo prvo pitanje, šta je bilo pitanje prije susreta? Zlopamtila. A, da li sam zlopamtila? Da, pa nisam, znaš kako, zato što meni jako brzo fokus ode za ono, raznorazne neke stvari. Tako i za stvari koje su loše. Smatram da mene u momentu ufati bijes i onako bi napravila haos i reagovala bi, ali onda naučila sam, evo, sa godinama i nekim iskustvom da nekad treba malo da stanem na kočicu, da stavim prst na čelo i da promislim svoje postupke, da li je nešto vrijedno toga, da li nije, kako ja želim da se osjećam u odnosu na to i onda samim tim ja vrlo brzo i otpustim te stvari. Opet se ovisi koliko sam vezana za nešto i koliko me je nešto pogodilo, ali generalno baš za to, za taj epitet zlopamtilo nisam, zato što smatram da postoji neki karmički krug koji ti sve onako servira. Imali smo prilike da vidimo da se brzo vezuje i da je veoma emotivna. Kaje li se zbog toga? Emotivna jesam i u svaki odnos se dajem 100%, nemam te prijatelje, kao blejimo, izlazimo, onako popijemo kafu, časkamo tu neki, kao ono što se kaže... Ne, to je uvijek bilo tako. Ja sam 100% u nekom odnosu ili sam nula. Tako je u ljubavi? Da. Jer ne mogu to kao nešto kao polovično. Ne, znaš, kao, ne, kažem ti, u mojem krugu ne postoje ljudi s kojima se onako kao poznajem, družimo se, sretnemo se, izlazimo. To su ljudi koji ili znaju sve o meni i tu su za sve i ja sam tu za njih za sve ili jednostavno, što se kaže, nismo ovaj udruženi. Tako da nekako emotivna sam, jesam i kad nekog, kod nekog stvarno volim, onda dajem sve od sebe u svakom mogućem segmentu, ali isto tako došla sam u fazu kad apsolutno ne može ništa da me razočara ili da me iznenadi. Tako da i sve te stvari koje dolaze sa tim, jeli, kad previše se emotivno vežeš za nekoga, onda dođe to neko razočarenje u nekim situacijama. Ljubav koja je delovala neraskidivo na kraju je doživjela krah. Njena veza sa Kenanom izdržala je svakakve pritiske, a šta se na kraju dogodilo i koja je prava istina, poslušajte u nastavku. Ja sam u šoku, eto, ne znam ni šta bih rekla, svašta bih rekla i ništa bih rekla, eto, i ništa bih rekla, svašta i ništa, da, djelovalo jeste, meni je isto tako, ne samo što se kaže ljudima, nekim tamo, nego je i meni djelovalo da ne postoje stvari koje ne možemo da prevaziđemo i s obzirom na godine i na iskustvo i na okolnosti i da smo cijeli reality smo manje više 9 mjeseci od 10 mjeseci, učešća 9 mjeseci smo bili u vezi u takvim uslovima, pod takvim nekim, ajde, pritiskom, mislim, nije to sad ništa spektakularno, ali opet razno razne neke situacije i dešavanja, ali kada smo izašli... Šta se tada dogodilo? Koliko se vaš odnos promenio? Da se...
Da se promijenio odnos, jeste, to je negdje prirodno zato što ne mogu ljudi da provedu 24-7 u realnom životu zajedno, svako ima svoje obaveze, zanimanja, hobije, šta god, nije ni važno. Neke stvari su se prosto samo prenijele iz realitija u što se kaže spoljašnji svijet, kako god u realnost. Znaš kako, nastojim da ti odgovorim na pitanja da previše, jer ne želim, jako sam razočarana zato što nešto što, u što sam ja možda i najviše nade polagala, znaš kako uđeš, ja sam tamo prvobitno ušla zbog sebe, zbog svog posla, zbog more nekih situacija koje sam i dobila naravno učešćem tamo, ali to je bio jedini segment nečega što je bilo onako čisto. U moru svog tog mulja i koje kakvi dešavanja, sad pričam konkretno za reality, to je bilo jedino čisto, jedino gdje sam ja bila ja, i dobra i loša. Smatra li ona da se možda nije dovoljno dala u tom odnosu? I dala sam sebe ne 100%, milion posto, za sve. Za sve, i željela sam stvarno sve ono što sam pričala tamo, sam željela da se to realizuje, da se napravi, ali jednostavno prioriteti su drugačiji, nekako nismo krenuli istim putem, nismo se usaglasili uopšte oko neke stvari koje su eto meni bile bitne, njemu nisu, ili obrnuto. Kenan se oglasio na Instagramu i na neki način svojom izjavom ogradio se od svega. A da li ju je to iznenadilo? Mi jesmo imali smo, što se kaže, svoje uspone i padove koji svaki par, i to je sve normalno. Pokušavali smo da ih riješimo. On je jeste u jednom momentu prokomentarisao da će da, odnosno čak mi poslao screenshot kao da će da objavi to, ali ja nisam vjerovala. To je bilo možda na par dana prije same objave tog storija. Jer tu se mnogo polemiše, znaš kao, ja sam to kao znala, da, ali znaš kako, ja kad nekom kažem ubila bi te, neću sigurno da ga ubijem. Da. Tako da samim tim, da me, kad sam vidjela story, bila sam u fazoni, jel moguće da je on stvarno mislio da je, kad mi je poslao taj screenshot, da je bio ozbiljan, eto, to mi je bilo. I nekako, šta god da je, nema veze, ne ide, okej. Ograđivati se od nekih stvari, prosto, znaš, planiramo neki odmor, pričamo, 3 dana prije toga ti posle kao pričaš kako postavljaš story, završavaš vezu preko storija i pričaš o nekih 10 dana unazad. Priznala nam je i da je kod njih, kao i kod ostalih parova, bilo problema. Da, problemi jesu bili tu, problemi su tu i tekako, makar eto, po mom nekom mišlju, možda sam ja bila u nekom tripu, nemam pojma, mislila sam da će da se izglede. Ali eto, mislim, Bože moj, ja na tuđe postupke ne mogu da reagujem. Neću sad ni da budem u fazonu, ja osram ga bilo, šta mi je uradio ili tako dalje, tako dalje. Ne, on je prosto reagovao u tom momentu kako je on mislio da treba. Sad, da mi je pravo, nije mi pravo, naravno, da mi ne znam kome bi bilo pravo. Ali, znaš, žao mi je što, eto, ok, počeli smo u realitiju, ali nije moralo preko storija, tako da, ne znam, meni je to bez veze, ali dobro. Da li oni sad imaju kontakt i postoji li prijateljski odnos između njih? Poslušajte u nastavku. Kontakt još uvijek imamo. Mislim, imali smo, zato što su ostale još neke stvari, ono, tu da se riješe, da se privedu, što ja kažem, ono, da se privede kraju, ali ne, više nismo u kontaktu, niti ćemo da budemo, što se makar meni tiče. Gotovo svakodnevno je na nastupima, te nas je zanimalo da li ju je čitava ova situacija u nekim trenucima poremetila, što se posla tiče. Ja sam dosta propusta imala životni, i ne sad ne pričam što je emotivnom segmentu, imala sam dosta propusta u životu generalno, gdje sam baš zbog tih nekih stvari propuštala prilike, upadala u probleme i tako dalje. Ja sam, kada sam 6. septembra prošle godine ušla u zadrugu, ja sam odlučila da tim epizodama u mom životu, tih epizoda više u mom životu nema. Tako da samim tim fokusirala sam se na sebe. Kad se zatvorim u svoja 4 zida, ja najbolje znam kako je meni, ali što se tiče ostalog,
treniram, radim, pjevam, nastupam, viđam se sa prijateljima, sa porodicom i to je jedino eto što me trenutno zanima. Za kraj druženja, Arijalda nam je rekla kakvi su njeni planovi u narednom periodu i da li sprema nešto novo svojoj vernoj publici. E da, pa ja sam manje više već u studiju odavno, pripremam isto neke nove projekte, eto, na baš bukvalno u narednih eto par sedmica i to će da se onako objelodani, što bi se reklo. Bacila sam se na neke potpuno druge projekte i nove projekte, onako rasporedila sam se na par strana. To su neke stvari koje sam ja i željela da uradim već odavno, ali eto prosto nije bilo ni prilike, ni mogućnosti i sad se nekako sve to uklopilo, tako da eto jedva čekam da to podijelim sa vama.